Evo odmah da nastavim bateriju pri kraju. Znači, ono što sam htio da kažem još odavno, pa onda pre neki dan opet se setio i danas se opet setio. Gledam, ljudi moji, na primjer u Ciriku mi imamo dve crkve, pa jedno vreme nisu govorili jedno s drugom, pa to neko pomirenje kao i tamo, pa da ne pričam, no gde su pare, tu je i svađa, a i nije samo to, tu su razne službe, to je nebitno, interesi to, ali da ne pričam sad o tome, bit će dana, ali nije vreme sada. Što se tiče celokupne i zašto vernici bezvezni iz naših svetnjih. Ali neki dan ja vidim Bugarin u katoličkoj crkvi, evo primim neku Ukrajinku, znate, to sam ovde, nemaju crkvu. Bugari nemaju crkvu nigde. Ja po cijeloj Evropi, ja ne znam da li imaju negde Bugari crkvu. Koliko smo mi moćni, ali ne zahvaljujući sada, nego nekim našim. Koliko smo mi moćni, mora da ubrzam je baterije pri kraju, evo sad ću da stavim na punjaču. Ljudi moji, mi u svakom gradu skoro imamo svoju crkvu malo veću, u Evropi pa i u svetu. Mnogo smo moćni, da ne pritam Trsku i našu i mnoge druge. Nismo mi bre labavi ni malo. Samo, braću i sestre, moramo mi to da opravdamo. A ne možemo, ne živi se od stare slave, ne živi se od predaka. I mi valjda treba nekome nešto dostaviti. I da bude sad na kraj sveta, ali treba da pred Bogom budemo ljudi, na sud Božji. Mora se žrtvujemo svi. Razmislite, mora prekinem baterije, svako dobro.